svakog utorka. Kod Ami Džebe, četvrne godina. Kod Ami Džebe, Balkan diaspora. Kod Ami Džebe, estrada za Boga. Ami Džebe, pusti meni sada ti. Voda, muzika, film. Gosti su mu najjači. Daj mi taj talinski. Nije važno koji pink. Ti ne paniči. Pojačaj ton, ide akcija kamera. Počinješ on, uvijek u 20. Ko da mi dje? Čudo mi pustiš ti. Ko da mi dje? Svi su mu najjači. Ko da mi dje? Nije važno koji pink. Ko da mi dje? Pojavljen Amidžić. Dobro večer, ovdje emisija nije ni počela, ovdje je haos, znači Gasto se već poljubio s mojom gošćom, što se stalno dešava, ne znam kad ste stigli da se poljubite, kad? Pa žurio sam. Nisam bežao, žurio sam. I čekaj, Denize, ste se stvarno poljubili. Pa poljubio me je, da, tamo u šminkernici. Pa je, ja je čekam, pa on... ja sam čekao da je pusti iz realitija. E pa on mi je već pisao na Instagramu. Kako su upoznali, gdje si, šta ima, kako je? Kako je, kako je ta razlika u visini između vas? Je li to dodatno pa to razlika, to je drastična. Ne, što se tiče visine, dobro kad je pupak na pupak, sve ostalo je... Popne se na kanabe. Čekaj. Ajde, molim vas, ustanite, molim vas, ustanite. Ja i ona. Da, vas da. Ajmo. Kamera, isprati ovo. Čekaj, sedi, stari. Čekaj. Da dobijemo, stari. Daj mi ovaj, može ovo. Znate, ona u dve epizode može. Ustaje. Može, tri, četiri, stari. Pa ne, ajde. Šta se stidiš? Spusti kameru da se ne vidimo. Dobro došli u novu emisiju. Ovo da vidit će. To. Znači, ali to je... Sedi da se poljubimo. Eto. Pa da. Ne, a ovaj... Ovo nije ponela. Okej, Denis, stvarno mislim da si ti... Bila su mi odbojkašice ovde i košarkašice, ali ti sigurno... Ovaj, uf, još sad... tako se obučeš nešto pa deluješ još više, ne znam što u čemu. Nije ovo nekako sam bogačice i ovu... ovo. I to. I to sam proverio. To je parče padobra na kojim si se spustila. E pa znaš kako je sa tom outfitom? Moj biznis menedžer mi je rekao da trebam da idem u show i da ispromovišem svoj OnlyFans i da treba i da bude i baloni. Pa sam se obukla znači, ima svoj OnlyFans? Da. Imaš zajednički OnlyFans. Imate zajednički OnlyFans. Kaži, nemoj sada. Da, sad smo se dogovorili za jedno saradnje sa Gastosom. Vidim da imaš ti tako širok nos kao Aleksandra Subotić prije operacije. I znaš šta kažu o muškarcima? Kako ko imaš širok nos, tako ponos. Čućemo se. Prele početak večeri, gdje je prole, OnlyFans će da gori. Tu je Tozla, jedan aplauz molim vas za gostu. Tozla, kako si ti? Dosta dobro. Dobro, sve okej. Dosta dobro, izlazimo na kraj. Ja znam, ja sam imao priliku. To je prvo pitanje svi, kao, brate, kako izlaziš na kraj? Ali vidi, ja sam bukvalno totalno suprotnost od njega, sam miran, a on je lud i onda se nađemo na pola i to je to. I tu se snalazimo super. Znači, naša polovina je zapravo Deniz. Ova troje, ja visi... Samo da je naduvamo. Ne, ja očekujem da ovaj kim u ovom sastavu putujete na Tajland. Ja svake godine. Ja znam da ti veš, ali Deniz, ti i Tozla na Tajlandu, to je već... Realno. Da se malo začude i Tajlanđani, brate, šta možemo mi da povedati. Šta mi možemo povedati. Da vide ženu od 2 metara sa 18-icom štiklom. Brate, tebi dok daju pomfrit, on se oladio već. A ti pazi da si ne izgoriš jezika. Ja ću da liram koliko mogu. Ok, sa desne strane imamo dve dame u belom i momka u crnom. Veliki aplauz. Elma Simanović, Darko Lažić. Ljubka Stević, mora prvo, Darko. Ne, vište, sam već voli. Da, čao, Darko, dobro večer. Hvala ti što si došao u emisiju. Ja se uvijek zabrinem kad pročitam novine. Opet neka frka, brate, šta je bilo, stvaraj da čujemo tebe, šta je bilo? Ja sam jednostavno navikao na sve to, jednostavno, moj život je takav, tako teče. E, da ne bude to, ne je bilo zanimljivo uopšte, vidi se, jednostavno, ja ne znam. Da. Ovako je super. Ovako je sve okej, ide na bolje i dobro. Da ne, ja mislim, ono, ti jedini tu živiš kao taj pravi rockstar. Stalno neki problemi s Darkom. Ali ja sam narodnjak čoveč, ja sam narodnjak. Ti si narodnjak, ali suštinski rockstar. Pošto kod nas rockeri ne mogu da žive kao rockstar. Jedno mogu narodnjac. Pa realno. Ja sam narodnjak star. Ti si narodnjak star. Dobro, jer sve okej, niko nije povređen, ništa se nije desilo. Jedini sam ja povređen, malo...
zbog svih tih glupih natpisa, ali ipak generalno... Ipak ja sklonim ovu čašu da mi neko nešto ne stavilo. Nije! Darko, večeras ja Darko se priča. Ne, Darko, čekaj. Darko, evo, da ja zovem, da meni ostavim. Zovete onaj dečko tamo. Tamo, pazi, pa gledaj. Nemoj, molim te, nemoj. Pa već se jedno prošlo, da ste nemoj. Brate, zato što su napisali da su sipali nešto u piću. Ja sam ležao 15 sati zbog toga, nemoj, molim te. 15 sati se. Dobar je, Darko. Čekaj, i ko ti je sipao? I šta su sipali u piće? Pa neko mi je sipao nešto u... Alkohol. Nešto ono. U netiće. Sipali mi drogu u kokain. E, baš to je to. Jel imam... Sipao mi neko nešto u drogu. A ja uvek... Želela da mi neko stavi, pa ništa. Vidimo se večer. Ti trebaš da mi kažeš ko ti je stavio. Rešiću ti gdje rješiš. Jao, majko mi je. Babina kaže priče se obestinila. Pazi, da vidiš. Da, da, da. Kontrola. Da ti ne sipaju. Dobro, ajde, sad ću da ti ispitam malo vezano za to, da ti proverim to znanje u saobraćaju. Ali meni stvarno večeras je jako interesantno, pored dva, aj, ne mogu da kažem delikventi, ali gospođa, Elma, šta ti bi? Vi ste predstavnici automafije ovde. Ja sam automafija. Čekaj. Ja sam večeras došla da bi nikakav problem. Nikakav problem napravila nisam. Ljupka pravi probleme sa automobilima. Radi za šabačku mafiju. Ja kupujem te automobile. Kupuješ ti i ti zapravo isprobavaš. Šta ti naučio ovde sad? Jedno je neko mora nešto i da otpeva, neko mora nešto što da uradi da to bude. Ja, kada prodajemo, jel mi idu u Novi Pazar? E, sad će da nam sude. Takav haos. Dobro, znači, staro, ispitaće se. Imamo jedan saobraćeni test da vidim da li Darko zna. Ti znaš da ja ne znam. Ako ne zna on, ja ću ga znati, sigurno. Pa, dobro, Ljupka, to vidjet ćemo. Elma, nova pesma, jel to ne? Ja sam čuo da spremaš album, pa šta, da li će biti, neće, šta se tu dešava? Pa ništa, pustili smo novu pesmu da ovog leta se malo zavrti, radimo album, bit će gotov na jesen i jedva čekam da se to desi. Jel se sviđa, gazda? Kako ne? Čućemo večeras pesmu, naravno. Ima ja neke tu. Top narodnjak, producenti Merced Hadžić i Dejan Kostić. Super ekipa iza mene. Ja sam čuo pesmu i ja sam... Čula sam i ja tvoje. Ti si? Jesi? Ja sam čuo pesmu i baš onako. Čućemo, pošto je gledajci večeras i uživo moje goste, jer tu je Milanča. Aplauz za Milanča, televiziju! Milanča je... Boga mi zatego ovu harmoniku ozbiljno će da da govi. I sirače je i to, to, da. I on mikrofon. Pevaće se uživo, znači vaše želje, pitanja, haos očekuje večeras, ali nebitno ono prijatno večer u krugu porodice, normalno porodični program. E, kratko, šta je obeležilo proteklu nedelju? Dobro, uhapšen je Darko Lazić, pa nam je objasnio sad i da... Šaram se, šaram, nije plan, to nije dobro. Dobro, čovjek je izašao i sve okej. Hvala Bogu. Nema optužnice, nema, mislim, generalno nema ništa. Sve je u redu. Šta ima, gospođu? Nema ništa. Nema ništa. Da. Bio je Uskrs i evo jedan jako lep i poučan video o tucanju jajima i kako generalno... Jedna jako poučna priča. To se tucali, tucali se. Da. Tuca se. A čije će jaje biti najjače? Moje. Kako znaš to? Pa zato što ja imam drveno jaje. A pa je li to varanje? Pa mora se nekad malo varat. Ne mora mnogo se varati, mora čovjek djela neko drveno jaje i tako dalje. No, dobro. Darko, ajmo svi sada da rešimo jedan test. Zamolit ću režiju da izbacimo na ekran. Darko, jer su te ljudi prozivali na mrežama da ne znaš da voziš. A, druže, vidi, to sam tek video. Nemaš vozačku, imaš letačku. Imam vozačku. Letačku. Nego nisi imao to večer kod sebe. Poleteo kao balon. To ti je isto, u prekršaju sam. Jesu, u prekršaju sam. Ja priznajem, prekršio sam, nisam poneo dokumenta koja sam trebao da imam kod sebe, nisam ih poneo. Imam je. Pa eto, nažalost, nisam je poneo to večer. Nisam ni planirao da vozim, planirao sam to sam da spavam, ali eto. I stvarno, ne mogu sad glupa priča. Znam gde je bio, znam s kim je bio, znam s kim je sjedeo. Znači, znaš ko je sjedeo u drugu kuću. Milena ti je rekla kao Tebra, kao nema dođe. Znači, znaš ko je? Sve zna. Ti si rekao, Tebra, sve okej, kaže, stvarno, dečko, bre, sve ono normalno i ono super si bio, iskreno, bre. I eto, kad se to pogodi tako. Morao je negde da pukne. Mici prelepoti se, rekla, bratiš, normalno si bio sve full. Pukao kao balon. Dobro, ali nemojte da vozite i da pijete. To je to rekao, Anca je to rekao, jasno, to ne smete. Naravno, to mi stvarno se zalažemo za to. Stvarno nemoj, je bilo na stvarno, nemoj da piješ i da voziš jer prosipaš pić. Ali ne, bez veze, nikako pijan za volan, znate da smo mi... Stavimo za sve te kampanje, znači jedno je zezanje, jedno je realan život, moramo biti ozbiljni. Sada, Darko, pošto imaš vozačku, Ljupka je tu, Bog, a da vidimo i vas ostale. Pucaj! Molim vas, jedna situacija iz saobraćaja, da vidimo da opravdate vozačku dozvolu. Svi. Čekaj,
Ko ima prvenstvo prolaza? Levi. Čekaj, čekaj. Dobro. Čekaj. I vi, gledalci kremalik ekrana, ovo za sve vas može... Gleda, čekaj, ovo uopšte nije... A gde je Darko Lazić ovde? Da vidimo u kom je vozilu. Vidimo u kom je vozilu Darko Lazić. Ja mislim... U kombi. Trojka. Čekaj, čekaj, polako, razmislite. Ne može trojka, stani. Evo ovde imam ja to, čekaj. Nije zeleno je trojica, zeleno je. Da li je to tako? Da vidimo, imamo situaciju u saobraćaju. Zeleno, žuto. Dakle, žuto vozilo ima prevenstvo. Ne razumemo ove linije. Ali ne može da krene, ne može da krene. Samo da kažem gledaocima, sačekajte. Crveni linija, crvena skreće levo. Linija. Jasno. Da, linija. Da, dajte sliku da. Trojka ide pravo, žuti ide pravo. Ne rade semafori, imamo situaciju, ne rade semafori. A ne rade. A raskrsnica je puna jer ovaj ne može pređe tamo jer vidiš od onog plavog ne bi mogo da prije. Da vidimo, dakle, ko po vašem mišljenju i prvi prolazi? Dvojka. Dvojka pa jedinica. Dvojka pa jedinica, vi kažete. Ja sam rekao dvojka. Ti kažete dvojka. Ne, ne, jedinica. Jedinica. Jedinica, Darko kaže jedinica. Kako kada skreće, druže, šta ti je? Darko kaže jedinica. Svaj malo. Ti kažeš dvojka. Svaj malo. Ja ne znam, ja nemam ni vozačku dozvolu. Ili dvojka ili jedinica. Žuti, beli, crveni. Žuti, beli, crveni. Ja sam zbunjen iskreno koji sam kao vozač. Žuti, beli, dvojka pa jedinica, mislim. Mislim da je dvojka pa jedinica. Dajte sliku, molim vas, ja sad kao instruktor. Pa da ja ne vozim vozni, ne vozim troj. Žuti, beli, crveni. Evo ovako, sada ću, pošto imam veliko i dugo objašnjenje, ja ću vam reći. Što? Kratko. Koja ima prednost? Ova slika prikazuje situaciju u kojoj dva vozila istovremeno imaju pravo prolaza. To su vozila označena brojima 1 i 2, koja se nalazi na putu s pravom prvenstva prolaza. U toj situaciji, u njihovom međusobnom odnosu, primenjuju se pravila saobraćaja, to je pravilo koje nalaže da pravo prvenstva prolaza ima vozilo koje na raskrsnici se država pravac kretanja ili skreće udesno, u odnosu na vozilo koje dolazi suprotnog smera. Kroz raskrsnicu prvo prolazi vozilo sa brojem 1, jer se nalazi na putu s pravom prvenstva prolaza i u odnosu na vozilo s brojem 2, koje dolazi suprotnog smera također sa puta s prvenstva prolaza, skreće udesno. To je nalazi se s njegove desne strane. Zatim ide vozilo s brojem 2 i na kraju vozilo sa brojem 3. Pogrešio sam za 1. Ko ne zna da vozi? Ko je rekao? Ja sam rekao za 1. Ja sam rekao, kes. Ko ne zna da vozi? Šta bi rekao? Ko ne zna da vozi? Je rekao 1 i ovo sve što se piše da ima nije tačno. Mi bi haos napravili sad ovde razgovor. To je najbolji bio nevic kad je ciga polagao. Ja sam sve ispromašio. Za vozački. Za sve vas udario? Da, to je najjače. Za sve vas udario? Ti vopi će najjače biti sve vas. Sad ćeš pati sam džet, nemoj se sve. Pa nije, to je taj vic. To je taj vic. Čekaj, idemo dalje. Darko, da li znaš koji je ovo znak? Da vidim znak na putu. A sad me ume, sad me ume na putu. Šta je ovo, Darko? Vetrovi me lome. Ja to? Vetar sa leve strane. Bočni vetar, tako je Deniz, bravo. Iz Bosne, Bošnjak. Vetar Bošnjak. Jel imamo još neki da vidimo znak? Hvala. Jel imamo još neki znak da vidimo da li... Sad ga, vrate, ne znam. Mislim, ne na ovo dole. Ali bih volio da znam da im ovaj znak. Mislim, dugičimo da je u Italiji. Zbog nogu. Da. Zbog teksta. Ovo je italijanski znak. Da se razumemo. Dobro, ovo znamo šta je. Ragaca. Ovo kod nas nema. Ne, normalno, ovo je samo inostranstvo. Imenu pesmu na tegi Italiji. Ok, hvala Darko je ovo lepo objasnio. I sada imamo video. Lemax je došao do pravog sadržaja šta je bilo na suđenju Darku Laziću. A, to se vidio. A, pa da je publika video. Daj da vidimo to. So far, I want to get this straight. You've got 1098... Stani, izvini, koga sam ja ugrozio? Kome ja šaljam lošu poruku? Jer ja ne znam da vozim možda. Ja sam imao položeno, ja sam polagao kao svi ostali, ja znam da vozim auto. Drugo bi bilo da ja ne znam da vozim, pa da sam sedao da ugrožavam i da šaljem poruku drugima, vidi gledaj, ne znam da vozi, a sebe zavola. Ja odlično znam da vozim i to svi vrlo dobro znaju da sam ja odličan vozač. Tako da ja ne šaljem nikom lošu poruku. Jedina loša poruka je to što sam ja vozio bez vozačke dozvole. Ja dozvolu nemam od 2013. godine, ja sad čekam da prođe samo... A šta više može da mi se dogodi? Ali što bi se uopšte ostavio ovo dana, kako ću ponovno da pođem? Bumbaj, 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 bumbaj! Set. Jaaa! Zovija mu čanta da drži, molim te! Ko god je plagio ovaj kvijek? Svaka čast. Dobro, idemo sada... Dobro, još par pitanja, moram normalnih. Ljupka, isto je bilo za tebe, ti uvijek imaš neke moćne odvale, izvale i vidio sam na Twitteru se digla prka gde je neka žena
se žalila da je muž dužan 300 evra za struju, a potrošio na tvom nastupu na tebe 300 evra. Jeste, da. I ti si se javila i rekla, da, ja ću da refundiram to. Da, refundirat ću ženi 300 evra sa merakom. Dakle, samo da se javi gospođa da je vratim. Ali ja sam stvarno to mislila. Ja bi stvarno refundirala. Jel uopšte znaš ko je taj čijel? Može da se gospođa nije javila. Ba ne, prosto ne mogu da se setim jer niko mi nije dao onako kako bismo rekli odjednom kao 300 evra. Ja bi zapamtila sigurno tog čoveka. Verovatno je bilo više navrata, pa tako da nisam prosto zapamtila. Šest puta kada je piće ne računa. Ali vratit ću ja mi sada ako se bude javila. Stvarno ću vratiti sa merakom. Sve žene što... To je baš onako... Pravi potis. Šmekerski. Šmekerski, onako, baš je, mislim da to... Mislim sada da mi je dao 5000 evra, razmislila bi da li bi vratila, ali 300 nije problem. Zavisi sad koliko žena će da šalje parku. Ja sam ta! Ja sam ta, znači, ovaj moj nije platio dugove, okej. Okay. Imam ljubu na nam! Ej, gasto se... Ma za 300 euro ne ustajem ni iz kreveta. Za 300? Ali neko me to mnogo znači. Mislim, ja ozbiljno lovo zarađujem na OnlyFansu, tako da... Pa dobro, ti zarađuš dok ležeš, tako da... Da, stvarno može ležem dobro isto. Da se zarađu. Da, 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 ja ću sad od ove love da kupim stan ovde u Beogradu. Pored moje kuće. A čekaj, a gde u Beogradu? To je što pitanje. Da li bar nam navodili? E, centar i ništa. Možda baterici. A reci mi, ovaj, tvoj emotivni status, šta se dešava tu, jer sam video tvoj neki klip na Instagramu, plačeš, tužna si... Ostavio te neko. Ja imam toliko pare, ja bih platio. Pa da, okej, okay, ja sam inače diskretna, ali pošto si ti Amidži, sada pričam prvi i posljednji put. Okay. Da, mene je ostavio sponsor, jaki sponsor iz Slovenije i pronađao novu djevojku kad sam bila ja u zadruzi, onda se ja vratim. Nije platio moje ekipi koja se brinula o mojim društvenim mrežama i to je stvarno... bizarna priča. On je nju vodio mom frizeru, mom šminkeru i u butike da bi izgleda kao ja. Da te pitam, šta znači moj sponsor? Mislim, ozbiljno, je li ti to dečko iz ljubavi ili je zbog novca? Šta je fora? On je neki šarmantan, harizmatičan muškarac koje društvo mi prija. I prija mi i njegov novac. Dobro, lepo. Ja ću da nađem tako jednu. Znači, stvarno lepo, vrlo iskreno i direktno, nema šta. Stvarno, okej. I sad si bez sponzora. Pa, bila sam kod nekog sponzora u Londonu. Sada, kad sam bila u Londonu i snimila sam isto collab sa nekim crncem za moj onlyfans.com, tre dame, tako da možete da vidite. Ja nije po crnom muki. Okej. Dobro. I našla si novog sponzora. Da. Mislim, ovaj je baš galantan i atraktivan i ne ide se baš u tome da me pusti, da me pusti u dugovima nego zbog poverenja to. I za moje poverenje ja sam te duge otplatila u minuti. Za sponzor. Bravo, čovjek je pomogao. Mi komentarišemo kako su ljubki lepi nokti. Da. 3D. Sneža na Kosovo. I to je trebalo samo sati 15 minuta. Samo sati 15 minuta. Ja verujem da bi na OnlyFansu tih sati 15 minuta koštalo drastično mnogo. Ljubke, ste razmišljala o tome? I gledaj moje nokte. Ma kako je crni OnlyFans? Pa ja ne mogu sa Instagramom da izađem na kraj. Ja sam više onako negde tog nekog muškog senzibiliteta. Ja volim sve što može brzo da se odradi. Ako može neka slika da se brzo okači, okači mi nastavim dalje sve živim. Ali mislim da je tvoj OnlyFans goreo kad bi se odlučila za taj gore. Da lupam ili da postavljam šta? Pa vidi, ja sam siguran da... Šta god? Da se razumemo, da se razumemo. Nije samo OnlyFans da ti imaš tamo onaj urban show i to sve. Postoje devojke koje, brate, imaju OnlyFans koje, na primer... Na Instagramu ih vidiš u pantalonicama, a na OnlyFansu samo u tangicama. Ne mora da znači da je dildo osnovna stvar. Pa to nije za mene, ja želim da se udam jednog dana. Pa zašto se ne bi mogla udati? Evo ono može s kakve veze. Vidi ovako, 21. vek... Da, 21. vek, što je problem? Kanela skin, kanela skin. Kanela skin, to je porno glumica. I ljubima, i znači sati 5 minuta. Jeste, i gotovo. U kako čudnim vremenima živimo i prećeš se udati preko OnlyFansa nego normalno stvari. Takav mi ne treba, ako bi žene zbog OnlyFansa. Ne zbog toga, nego ćeš što pričaš više pažnju, čudno su vremena. Kao ono žene kad kuvaju, kao ja kako lepo kuva, bila bi dobro.
što ovo ne bi bilo dobro, majko? Tako je. Izbacio si pesmu Konobari, čućemo to sve večeras. Ma ne moraš tako. Pa, brate, što idemo redu, slušamo Elminu pesmu, pa sve redu. Vidim. Može, ali nije. I ne moram da pustim. Ne moram. Meni je bitno da sad ovde ovako lepo kažem na televizor. Da. Da imamo novi kanal, zove se Banger, i da bi vole da zaprate ljudi koji vole dobru muziku. Očekuje smo mnogo toga. Za sad imamo 1000 pratioca. Aplauz. Pa mora se početi 1000. Da. Idemo niz kviz, da im kako ćete se snaći sa čudnim pitanjima. Ako odgovorite bez greške svi, što je skoro nemoguće, dobijate teška pitanja, a ako pogrešite, dolazi Tijana. Ja ću ovim kraći. Ja stričim, ako treba tu se. Ajmo ovako. Elma. Ajde. Koji auto je vozio Nikola Koj u filmu Mi nismo anđeli? Prvi deo. Dobro, i posle, stalno, u stvari. Da li se sećaš? Vlada ili Nikola? Ajko. Koje boje? Roza. Roza, na pink nešto. Roza pink. Ok, ljubičasto, u redu. Hvala ti, duša. U redu, ok. Darko, koji nadimak imao Draga Nikolić u kultnom filmu Poslednji krug u Monci? Tebra da je... Pa lagano. Stani. Pa neka šapne neko ako zna. Stani. Ajde, ajde. Dragane, gledao sam film, stani. Pa zna, pa... Nadimak. Pa nema šans. Na slovo M, jel? Nije, na slovo U. Urke. Urke. Ogljen Armidić je glumio u jednom našem poznatom domaćem filmu. O kom filmu je reč? Otpisaj. Ti si bio ono sa Sekom Aleksić, jel? Jo, ne. Kad si bio sa Sekom? Nisam. Ma ne, bio je, gledala sam ga. Kom sam ja filmu glumio majku mu? Nisam glumio 10 filmova. U jednom sam glumio. Da, ugostio si nekoga, naravno, Amidži je bio i nekoga si ugostio, je tako? Ne, to je bilo, ne, to je serija. A to nije, to je bila pevačica. Ja glumio čoveče. Ma laš. Ne znam ja to. Ne znate. Crni gruje je kamen mudrosti. Ja! Ja! Ajde! Ali znao sam za pevačicu. Pa, dobro da. Gasto se, Sani Trik je fiksije brat kog našeg dancera? Bakije. Nije, on je samo komšija Žoganje. Ne bi veze. Da, Deniz, kuća poznatog pevača iz Srbije prepoznatljiva je po zlatnim detaljima koji su dominantni u njegovom domu. O čijem domu se radi? Ono to da znam. Uf, kako da ja znam. Mislim, ali to je najbolje kad si starleta. Upališ jednu glupo i onda sve naslovne strane sledeći dan. OnlyFans gori, tako da... Ti je lupin. Znači, ne znaš koja. Ma pita te... Džani. Nijema. Nije. Ljubavić, pa prikazio bijelo, sve ludilo. Zlato, sine, to zlate bi to morao znaš, već. Sve zlato. Ja sam sebe pitam, ali... Da. To znam lako pitanje za tebe. Kako se zove grad u Srbiji, po čijem nazivu je Conan poznat? Conan? Tom Beš ima onaj... Conan poznat po našem gradu. Pa ajde, ajde malo uključiti. Ima statua njegova Beš, jel da? Ne, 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 po imenu samo. Conan. Conan. Koje mesto ima veze s Conanom, kod nas? Šta je Conan? Conan asocijacija na naziv mesta ili... Conan. Varvarin! Conan Varvarin, brate, mili, pa nemojte da ja to... Ja, tamo sam kupio ovdje auto, ne si nisko pa ovo skušati. Čoveče, ej, ne bro, dođemo ti ovdje trezni, ne možemo da radimo. Ništa, dolazi Tijana, ide pitanje za vas, spremite se da pelo malo uživo, jeste dogovorili ko što...